nekada beše. Zimsko veče, gori vatra, kraj ognjišta svi smo skupa. Sirovo granje pucketa u vatri, a škripuca tronožac i stara klupa. Večeru majka spremila nama cicvaru masnu i vruću proju. Čekamo da se ogledne svako, a da se jede u miru i broju. Bez svog tanjira, već kašikom samo, od drveta što je deda napravio. Iz istog lonca skupa smo jeli, što je otac među nas stavio. Zatim smo onda sedeli skupa. Deda je stari držao slovo. Pričao kako nekada beše i šta danas u selu ima novo. A pred počinak, pre nego ustane, dok sede brke on rukom gladi, razmišlja pravo pa onda besedi šta planira sutra po kući da radi. Još uvek patim za takvim životom. Nema ni prela ni sastanka. Fale mi bre stari običaji i one priče iz srpskog opanka.